Šta za vas ovo znači? Pa prakso i iskustvo. Da li ste nekad radili ovaj posao? Ne. Kako vam se čini? Super, super. Imate pomoć stručnih ljudi ovdje? Jeste zadovoljni? Jesam. Kako su vaše dalje očekivanje? Pa šta? Šta ja znam? Rad. Samo rad, rad, rad. Da li možda i posao očekujete? Da, nadam se. Da li biste se rado zaposlili u tekstilnoj grani? Naravno da. Opišite mi koje sada operacije radite, vi ste ovdje direktno u proizvodnju. Da, mjesec dana sam bila na uprojačnici, pa na presi, sad na mašinu, šivara.